Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i ovo tmurno vreme, ovo ružno, meni se vratio osmeh na lice konačno. Najavio sam opet neke ekskluzive na kanalu i pre nego što krenemo želim da se zahvalim svim novim članovima kanala. Moram da se pohvalim, u zadnjih 28 dana skoro 500 novih pretplatnika sam dobio na kanalu. Vi koji dugo pratite ovaj kanal znate da ovaj kanal nije sponzorisan i da velika većina, može se reći 99% tek kanala su sponzorisani kanali. Tako da vi novi, čisto da znate, pošto ste od skoro na ovom kanalu, da se ne iznenadite, ja veliku većinu telefona kupujem za svoj novac, recenziram ih prvenstveno za svoju dušu i za sve vas ljubitelje mobilnih telefona. I imam prijatelje kanala, moram da se pohvalim, prijatelj kanala, KP Nalog, Nevena iz Trstenika, poslala mi jedan misteriozni paket. Sada ćemo da otvorimo da vidimo šta mi je poslala. Ja otprilike mislim da znam šta je, ali ne znam 100%. Tako da, ako vas zanima gdje možete da kupite povoljno mobilne telefone, koja je prava priča, šta nisu prevaranti, zato što me mnogi to pitaju u komentarima, eto, ostavit ću vam dole u opisu ovog videa link prema oglasima Nevene iz Trstenika. Ovom prilikom još jednom se zahvaljujem, prošle godine moram da vam kažem, poslala mi je 4 ekskluzive. Tako da, evo, sada ćemo da otvorimo ovaj paket da vidimo šta je Nevena poslala Sarpiju na recenziju. Moram da vam kažem, znači, apsolutno ništa Nevena nije tražila. Jednostavno, mogu da kažem, prijatelj kanala, poslali su mi da uradim recenziju. Znači, apsolutno nije reč, mi nisu rekli ni da hvalim, niti bilo šta. Znači, moje je, eto, čisto da vam kažem šta sam dobio i kakvi će telefoni da se pokažu na realnoj recenziju. U narednih par dana dušu vadim ovim telefonima. Evo, da vidimo šta je to stiglo Sarpiju. Wow. Evo da vidite. Google Pixel 10 Pro. Topina. Samo da vidim koje su specifikacije. Nisam stavio naočare za čitanje, ali nema veze. Kasnije ću da vam pokažem šta imam u kutiji. I po meni najveća ekskluziva na ovom kanalu. Posle 100 godina odavno nisam imao prilike da recenziram jedan ZTE. Pogledajte. ZTE Red Magic. Sad ćemo da vidimo. Znači Red Magic 10S Pro. Ovo je opasna zverina. Pogledajte ljudi. Sada ću da okrenem kameru prema kutijama ovih telefona da nagledate više moje lepo lice nego da se posvetimo ovim telefonima. Ajmo da vidimo neke moje prve utiske o ovim telefonima. Otpakovat ćemo prvo Google Pixel, inače već sam snimao otpakivanje, onda mi je pukao video, tako da sam morao da otpakujem. Sad ću raditi unboxing kao brat Flossie Carter. Znači on isto tako radi već otpakovanu kutiju. Evo pogledajte Google Pixel. Wow. Evo da vidite šta ima u kutiji. Klasičan kablić samo. I evo ga telefon. Meni se baš sviđa ovako. Na prvu, ovo je Google Pixel 10 Pro. Već sam ga upalio zato što kada podešavam u otpakivanjima telefon, odmah se poveže sa mojim telefonom koji snima recenziju i uvek mi pukne video snimanje, zato ovom prilikom sam već došao na početni ekran, kasnije ću ponovo da ga vratim na fabrička podešavanja, da ga podesim, evo čisto da vam pokažem kako izgleda Google Pixel 10 Pro, koja je verzija softvera u njemu, evo ga, Android 16 je u njemu, baš se radujem tome, pogledajte telefon kako izgleda. Narednih par dana dušu vadim u ovom telefonu i očekujte ubrzo realnu recenziju Google Pixel 10 Pro telefona. Sada dugo očekivana ekskluziva na Sarpi TV kanalu je ZTE Red Magic, zato što apsolutno nikad gamerski telefon nisam imao. Imao sam ZTE Axon 30 pre par godina. Evo pogledajte kutija, prava ona momačka kutija, teška, velika, debela. Znači pretpostavljamo da u njoj ima sve. Evo kao što vidite 16512 Red Magic 10S Pro. Ajmo da vidimo šta ima u kutiji. Baš se radujem ovom telefonu. Evo pogledajte. Znači ovdje u ovoj kutici imamo iglicu za vađenje sima. Imamo ove papire. I imamo jednu, izgleda cool maskicu. Wow.
Pogledajte, rebrasta, tvrda plastika, kao motorolice što furaju. Sa strane ovdje nema ništa. Ajmo da pogledamo kakav je telefon. I šta imamo još dole, ispod. Evo ga telefon. A pre toga ćemo da vidimo šta imamo dole u kutiji. USB Type-C. Na Type-C. Crveni kabel. Kao oko ovam plasa, to mi sviđa. I pogledajte ovu cigletinu. Znači punjač. To ćemo u recenziji da ostavimo koliko vati šta. Tako da ovo se baš radujem kada vidim da postoje i dalje brendovi koji dalje daju sve ono što treba da daju uz telefon. Pogledajte telefon. Wow. Pa ovo je neverovatno. Ko se sjeća, evo na prvo mi pada Oppo Reno 1 i 2 telefona. Pogledajte kamere, one su u ravni ekrana, nema ništa da štrči. Pogledajte, staklo, fantastično osjećaj. Još je sad stiglo, još je ledeno, zato što je s polja hladno, baš je hladan telefon. Ali on je neverovatno. Pogledajte, aluminijumski frame. Ali ja imam osjećaj kao da je to sve iz jednog komada. Uopšte ne osjećam nikakve prelaze ovdje između aluminijuma i stakla. Au, kakav je ovo osjećaj premium u ruci. Ne mogu da vam dočaram. Malo je deblji, onako deluje da je deblji. Evo da uporedimo sa Google Pixelom. Pogledajte. Vidi se da je deblji od Google Pixela. Ne znam sad specifikaciju, to ćemo da ostavimo za realnu recenziju. Pogledajte dole. Ovdje su kartice, USB Type-C, zvučnik. Sa desne strane imamo neki taster. I ovdje imamo neki taster. Jako zanimljivo pojačavanje i smanjivanje. Ovo je otvor za hlađenje. Šta je ovo? To ne znam. Ovo je nešto gumeno ovdje. Gumirano. Kad pipnem noktom, znači neka guma. Odozgo. Pa da li je ovo 3,5 mm? Ljudi moji. Izgleda da jeste. Otvor za 3,5 mm. Ovo mi deluje gore kao infracrveni senzor. Da imamo što ima sa leve strane. Sa leve strane ima isto ovaj otvor verovatno za hlađenje. Znači, aha. Ovo je, da. Ovo je za paljenje i gašenje. Sada ćemo da upalimo ovaj telefon da vidimo ima li duše u ovom telefonu. Evo telefon, palimo. Red Magic. Da vidimo da li ima neku foliju na displeju. Koliko vidim, nema foliju na displeju. Evo, ušli smo u operativni sistem. Ne znam da li primećujete. Nema nikakve rupice, nema nikakve kapljice, nema nikakvog islanda, nema nikakvog noća. Pogledajte. Selfie kamera je ispod ekrana. Ovo je fantastično. Ovo je telefon kao da nema bezele uopšte. Pogledajte ovo. I gore, i dole, i sa strane. Ovo je nevjerojatno. Još nisam držao telefon. On je bukvalno ceo u ekranu. Fantastično. Ravan frame. Prelepo nešto. Nešto najlepše što sam držao u ruci. Ne pamtim stvarno dugo. Ovo je možda najlepši telefon koji me najviše oduševio u zadnjih par godina. Ili od kako imam YouTube kanal. Ajmo da vidimo koja je verzija softvera u njemu i mene to baš zanima. Verujte mi da me sad ovaj telefon više zanima nego Google Pixel. Šta kaže? Red Magic Android verzija 15. Vidjet ćemo posle da li ima nekog ažuriranja. Evo, Snapdragon Elite je u njemu. Elite Plus piše. Zanimljivo. Uz 16 GB rama i 512 GB interne memorije ima još dodatnih 12 GB rama da se uključi. Pogledajte ovo. Baterija. 7050 mAh. Fantastično. Znači ja sam oduševljen. Gledam da promenim navigaciju, da namestim, jer ne mogu da se snalazim sa ovim kapacitivnim dole virtualnim tasterima. Evo čisto da vam pokažem kako izgleda. Poprilično meni lepo izgleda.
morat ćemo da i ovaj vratimo na fabrička podešavanja, pa ćemo lepo na tenane da ubacimo sve moje aplikacije, naloge i onda pristupamo realnoj i detaljnoj recenziji ovih telefona. A vi dole napišite šta vas zanima da vam pokažem. Morat ću ovom prilikom ne samo da radim sintetičke testove, pošto je ovaj gamerski telefon, morat ću da instaliram neke igrice, da nešto poteramo žešće, da poigramo. Nažalost, ružno je vreme došlo, nema više sunca, bukvalno je ovdje kod mene prava zima, 6 stepeni, pada kiša, odvratno je vreme. Na moju nesreću, a na sreću ovih telefona nema sunca, tako da morat ću da pribegnem nekim drugim testiranjima displeja, jer me baš zanima, pošto Google Pixel su rekli da je najsvetliji što se tiče svih telefona sa trenutno koliko ja pratim tu situaciju. Google Pixel sam dosta modela imao u ove zadnje 2 godine, tako da on me toliko neće ni zanimati, ali ovaj ZT morat će prvi da ide na test, znači prvo njega obrađujemo, poslije ćemo da izbacimo Google Pixel 10 Pro, tako da ljudi, šta vam kažem, pratite kanal, ako niste zapratili, zapratite, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala da ostanem nezavisan kao što sam do sada bio. Opet kažem, ako nekog zanima gdje može da kupi ove telefone, najpovoljnije, to je KP nalog Nevena iz Trstenika, imat ćete dole u opisu ovog videa link ka oglasima Nevene iz Trstenika. Da, ne davimo više, puno pozdrava od Sarpija, ljubi vas brat, u narednih par dana dušu vadimo ovim telefonima i nemojte dole da me zapitkujete kad će recenzija, ljudi, ja moram da se posvetim ovim telefonima minimum 3 dana, jer stvarno ovo su takvi telefoni da ja ne mogu da zbrzam neku recenziju i da snimim to za dan, dva, jer stvarno ja želim da ove telefone onako, što se kaže, doktorski prostudiram i da vam pokažem zaista onakvu pravu recenziju, realnu priču, kakvi su ovi telefoni i da li vrede para, koliko koštaju. Puno pozdrav od Carpija, ljubi brat.